Smo, evo peto ročište, gospodin ili je bolesan ili ne dolazi ili odlaže, u pitanju je sina smo ljubili pa smo mi zapalili. I onda mi, ne znam kome da se obratim, da mi pomogne. Jer izgleda Damir je Lekić jači i od studije i od tužioca, od svakoga. I zar je moguće tako advokati da rade? Eto tako mogu da izjavim. I baš sam vas tražio medije da mi pomognete, drugo ne izgleda, jedino medijima će da se obrati, a što se tiče sudiju, tužovače, svaka čast. Vi ste baš sudiji Veljku rekli da ste zahvalni. Profesionalno radi sudije, oni što se tiče o peto ročište, to je sramno. Znači, u bit momka od 23 godine, gledam ubice na pola metra, tako ne samo što mi se ne smiju u facu i ne mogu to da shvatim. Zar je moguće da je jedan advokat tako, pa nije sve u parama. Svi mi radimo za pare, ali advokat tako ponašanje. Evo peto ročište. Može samo vaše ime i prezime ja još? Ja sam Vujović Vujadin.